Pozdrav bre ljudi, sad igramo KPP. S mene je jedan moj drug u školi, Nović se zove Pedre. Joj, dobio sam 2 levela za pobjeđenu sudu. Vidite koji pič to je. Ajde dođite kod mene bre. A ovo drugo, ovo mi drug, taj mi drug, taj kreš. Piško jedna grobarska, znači, jebim ti sve u dupe mog druga da bio bre. Alo pre pičko jedna. Da. I sad ljudi su lajkovi. Eto mi bre. Evo ga neka pička, nisam ga vidio. Neka pička, nisam ga vidio. Da ovdje ima dosta cheateri, znači. Znači pička grobarska bre, ne grobar bre. I da ljudi, kažete koji tim najbolji. Ako ga neko kaže sve da ga bijem. Da, smara me. Neću vam kažem pozdrav zato što ja snimam dotle ovo. To mi je ovaj nob. A Pedro jedan je moj! Sad ću ga pustiti s tepa. Dobro, ajde, znane će ovaj pobediti. Ajde, jebem ga u dupe. Jebem ga u dupe. Tu će pičkojna, jebem ti svoju dupu. Ovaj će ovdje bije. A ovo bre pičkojna, jebem ti svoju pičkojna. Da bi snimao Hunger Games, nego ovaj nob. Ko njegov solo pa mu slab ne, pa mu mnogo baguje. Nek ribno sa supu, a? Neka pička stavim s čugi cepom. S čugi cepom bre pička jedna. On mene si teo da zemljaš pičku jedna. Pa jebem ti sve u dupe bre. Pičku jedna. Pička. Skipac, jebac. Kjepec, nije kjepac. Ne. Ja sam pro u Hunger Games nego. PP. I da, nemoj slučajno da mi neko dislajkuje, ima gdje šalim se. Slobodno dislajkuju, boli me kurac. Hejteri. Idu pičko jedna, a ne, dvoje na mene. Znači ubili smo ih. Pičko jedna. The banka nedja. The banka nedja bre. Pola srceta. Sa pola srceta, znači. S pola srceta sam gubio. Bili ste vi. S čugi zjebem, znači. Kako ću kad dobro zjebem, znači. Ajde, eto kod. Bosanac, pička jedna bosanska bre, što nisi Srbin? I da pišite u komentarima kak im pasuj. Kako sam ga na ponoću usala. Da, nek me kažu ako ide neku u džure, ali ako je neko iz Čuprija. Skačite pičkliva materina. A šta vam?
E, sad će si me bio... Ček, jebem ga usta. Sad će siđe. Ček, sad će skoči, pičku. A ruk, pičku Ana! Šta me piješ, pičku Ana? Evo mi slazam ga jajce pod. Ljudi još... Sad skačem. I dođu. Jedan tamo u komentarima rekao na Face. Evo, ja nemam pojma zato što ne ostanem živ zauvek na ovo. Evo, što im to u foru da me ubiju? Ajde. Sad ću skočiti pička na grobaška. A beži! Neće da te primim u tim. Ja da sam njega primio u tim. Ko je ovaj kiber? Neću u tim s nikog. Osim s ovog naba. Skači ovaj. Da. A, ljudi, cijepam mi gotovo. Ne, ima još jedan tamo gore. Nemoj pičku jedna! Čekaj ti biješ, poli me kurac. Ko je pro, znači XD? Jebem go dupe, znači on čovjek, vidite ko je pro, znači nije tvoje opisat će i meni dobije. A on je retardirano se bio. Ste vidjeli ljudi ko je pro? Ali nije cheater. Da je cheater ne bi držao tim. Nije, on je pro čovjek. A piško, čekaj cepam piško ono. Ljudi, ubijemo još ovog čuti. I to je to. Ljudi, poz!